Zvučem, to je. Izvoli, Jelena. Izvoli, Jelena. Evo, ostavi sa strane da se ne ponovi pesma. Aha, ne, nema da prikavi. Jer ne neću biti tu kad meni je trebalo, ti nisi bio tu. Ne zovi me u zavu, pokvalio si sve. Od velike ljubavi samo mrva ostaće. Nisam više zavisna žena, nisam više tvoja svetica. Samo ovu noć biću ti verna, sutra je za mene novi dan. Nisam više zavisna žena, nisam više tvoja svetica. Samo ovu noć biću ti verna, sutra je za mene novi dan. Jer neću biti tu. Snove na jastuku ti sačuvam za nju. Ne zovi me u zavu, pokvalio si sve. Od velike ljubavi samo mrva ostaće. Jer nisam više zaljubljena žena, nisam više tvoja svetica. Samo ovu noć biću ti verna, sutra je za mene novi dan. Nisam više zaljubljena žena, nisam više tvoja svetica. Samo ovu noć biću ti verna, sutra je za mene novi dan. Može. Nisam više zaljubljena žena, nisam više tvoja svetica. Samo ovu noć biću ti verna, sutra je za mene novi dan. Nisam više zaljubljena žena, nisam više tvoja svetica. Samo ovu noć biću ti verna, sutra je za mene novi dan. Samo ovu noć biću ti verna, sutra je za mene novi dan. Hvala, Jelena, ajde da vidimo koji će zadatak cvije da izvuče. Mi ćemo zajedno da izvedemo nešto. Zajedno? Da. Ako vam Milenko, morate zajedno da izvučete prvo. Ajde, zajedničkim snagama se opredelite. Kako ćete da znate šta ćete da pevate? Ako ne izvučete? Da. Ulepila a ima tu par dueta, ako potrefite. And the winner is... Jel može? Ne razgovor. Da. Pijam danje prvom noću, pijam se. Nina, može? Znaći ćemo se. Ajde, gledamo vas na sceni. Žena. Noću pjevam sve što god hoću i što hoću to i mogu, samo jedno to ne mogu, da zapevam glasovito, glasovito, silovo. Mi ne znamo reći tekst, samo da kažem. Vidite, da se ne zvezdice, da si noća sve moja. Mi ne znamo reći, ljudi, mi si za njom. I da, i nije nam legla pesma. Među svojim sestricama, među svojim sestricama. Kako ste izvukli?
Iz zlatnih polja i njinova okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke. Pionir. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi. Poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely. Pionir. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog ledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštenju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Diamond čokolada. Pionir. Frizerski salon Vojkan, Novi Sad, ljubazno i stručno osoblje, atraktivne i moderne frizure, farbanje i nadugradnja kose, kvalitetna nega vaše kose, vrhunski šlatkov, profesional preparatima, prepoznatljivost, originalnost i praćenje svetskih trendova. Uživajte u lepom i prijatnom ambijentu našeg salona, a mi ćemo učiniti sve da odavde odete zadovoljni i nasmijeni i da nam se ponovo vratite. Neka vaša kosa postane vaš zaštitni znak. Frizerski salon Vojkan, radno vreme radnim danima od 11 do 20 časova, subotom od 8 do 15 časova. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely. Pionir. Čak Norris je uspeo da polomi kičmu bez kičmenjaku. Blisko, recimo, našima ženama u Jermenji, i što mi je jako sviđa, to je dostojanstveno ponašanje žena ovde u Srbiji. To meni jako, jako privlačuje. Koliko ljudi misle pozitivno, stvaraće pozitivno, imaće jedan pozitivan život, ma kakve okolnosti nam bile, mislim, oko nas, prosto situacija zemlji takva ili onakva, ali prosto mi moramo da budemo negde pozitivni, da mislimo pozitivno, sve će biti super. Došlo vreme da se igramo, evo jedna ekipa, druga ekipa, vidjet ćemo ko će biti brži, ko bolje poznaje muziku, a naš bend je spremio 5 teških zadataka za vas. Idemo na zadatak broj 1. Čardaš. Čardaš, Đođe. Tačan odgovor. Balašević. Tačan odgovor, da čujemo rep. Šapiti nam. Hey. Ustiko se u me polena, hajde, mašuni nad babarogama. Opa, lini su pil iznad kolena, znam, na kije šardaš u tim lepim nogama. Bravo. Dobro, 1-0 za sata za vas. Idemo na zadatak broj 2. A u međuvremenu ok, bend. Tačan odgovor. Tačan odgovor, idemo na refren.
a u među vremenu naći ću još zamenu, duga će poludeti na mom ramenu. Zatimit ću drugove, pevat ćemo do zore, da nam život ne prođe dok mi ne dođe. Dobro, 2-0, boga mi ste brzi, ko pritiska, Milica? Milica. Ja moram da spustim. Nemoj da spuštaš, 2-0 je, Borise. Idemo na zadatak broj 3. Dobro. Odgovor je... Sex bomb. Tačan odgovor, sex bomb, tačan odgovor, 2-1, idemo dalje. Sex bomb, you're a sex bomb, you can give it to me when it needs your cover on. Sex bomb, you're a sex bomb, baby, you can turn me on. Yeah, baby, you can turn me on. Bravo, bravo. Dobro, 2-1, vidiš da ne treba da spustiš, idemo na četvrti zadatak. Borba do kraja, borba. Samo pozitivno razmišljaj. Ovo je Usnija Rečepova. Jeste. Tačan odgovor. Boga mi, 3-1, idemo na peti i posljednji zadatak. Ovo je neki nervozni poštar, nešto, šta je ovo? Nervozni poštar, šta je to? Jednom kad sretneš me, neću biti ja. Uvijek sam postoje, presjećanja. Samo prazna bol, sad je ostala. Prazna bol, kaj ja na. I šta radiš ti, pa nije važno mi. To je kiša jesenja. Kako znam, kiša sprema se, samo da znaš, nisam glup, da mislim na tebe. Kap, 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 opet pada će, te budi kiše, jesam je. Hvala našem bendu, ove kišne jesenje nikome nisu donele bod, tako da kad bacim pogled na svoju tabelu, 3-1 je ostalo.